Summer's a fun. Šta hoćeš? Tačo? Molim. Slušaj. Šta da slušam? Znaš ti sam fej spalio. On je rekao da ćeš ti doći ovde kod Šaleta i da će onda ode do kuće. I sada ga nema. I mi tebe čekamo celo večer. Pa ne možeš reći tom Senfi, taj što sedi pored tebe, da ne može na te priče da me uvati. Slušaj, znaš šta, ja ako dođem tamo, ja ću da jebem sve. Znači, da li je muško, da li je žensko, na ostriću kurac i sve da jebem. Pa to je žena. I nemojte mene jebete, bre. Pa ko ima kurac? To je žena. Ti pijani, nadrogirani, ko ima kurac? Samo hoćemo da ti dođeš, nama je rečeno da ćeš ti doći, a tebe nema. A mene nema, brate, pa jebi ga, ja ne slušam narodnjake, a tebe nema, jebi ga. Ja jedem kući tu lučene paprike, jedem pileće, bateke, pire, krompir, brate. Sediš kući, a nama je ovde hladno, mislim, što da radimo, znači sem pa zajebo, šta mi da radimo ovde? Ma dobro, Nataša, brate, kako ti je smilo, tako ti se svilo, jebi ga, ne znam ja šta ti drugo da ti kažem. I šta ste zapali za mene, brate, ne znam, ne razumijem, šta? Šta ova budala tu zapričala, to, ne razumijem, šta je ovo sli... Nije, a uopšte, ajde sad ti meni lepo reći, ajde, evo ja sam sada tim, ajde sad ti meni lepo reći, šta vi tamo hoćete od mene sad, ajde. Mi ne znamo šta mi da radimo ovde, mi smo se smrzli nas i sem pa zajebu, šta mi da radimo sad? Dobro, znam, Senfova zjabo ne može da mu se digne, pa zove mene, da mu jedemo ispomoć, ajde, idemo dalje. A šta vi u stvari hoćete od mene? Reci joj. Pa hoćemo, da se družimo s tobom. Hoćete sa mnom da se družite? Da. Ali šta, znaš te, sve to lepo, ali ja sutra radim, a ti si zaludna ujutru, a ja ujutru stajem u pet i radim u šest ujutru. Znaš te, veliki ovako... Pa dobro, možemo biti i na brzaka. Pa slušaj, znaš šta, onaj koji na brzaka pravio, taj se ucva. Na brzaka se i ne sere, brate, povuci si govanci za sobom, pa ih nosiš cijel dan u crne gaće. Tako da, ništa na brzaka to ne mora. Ti mi ne slušaš šta ti ja pričam, ništa ti ne razumeš šta ti pričam. Čekaj, a ti bi tako nešto sa mnom poredio sa vršenjem velike nužde? Naravno, pa znaš kako, to muškarac ili sere ili svršava. Jedna ti je nužda spreda, jedna pozadi. Dobar, ljubav, vrlo prosto. Da nas zajebavaš malo, mislim. U sere se napred i u sere se pozadi, a kad ti dođe isto. Imaš. Ali mi smo čule da ti imaš vrlo, vrlo, kako da se izrazim, pa... Šta imam kurac, pa dobro, što kod nas ima kurac. Da, čuli smo da imaš kurac ko teleću nogu. Dobro, i? Pa, mi bi to da vidimo. Šta ćeš da vidiš? Moj kurac da vidiš? Da, ne samo da vidim. A ti bi da ga pušiš? Između ostalog. E, pa znaš šta, idi na internet tamo, Senfa će da ti lepo pusti. On je internet, pa može da drkaš i da zamisliš i vrati. Pa nije mi to. Pa jebi ga, nije mi ni to. Ja se zadovoljam sa pilećim batacima, brate, ovde, brate, i prosto svako prema zaslužem. Pa mogao bi moje batake. Ma kak je tvoje batake? Kak je tvoje? Čivava ti se uparila od kiša ove. Ideo. I čao, brate. Šta, nosiš neke kjelanke, nosiš neku farmerku, brate, parla ti se kjelava. Pa šta to nosim? 200% smrdi. Uve smrdela se, sine, ko kisao kupus, brate, na 4 stepeni, brate. Šta ja tu da jebem, brate? Pa nisi ni... Kad te budeš lepo oprala, onda možemo da pitamo. Pa nemoj da si tako bezobrazan sad. Nisam ja bezobrazan, ja sam
veoma, veoma istim čovjek. Nemoj da nas vređaš, međutim zvali da nam pomogu da nas vređaš. Pa neću, izvini, moj kurac nije ratni zločinac. Pa neću, a mogu? Ne govoriš. Pa naravno da ne možeš da mi razumiješ. Šta sada smisliš, šta će da ti kaže ova budala? Daj mi ga na telefon, jebem li mu sunce, da mu jebem. Pa otišao je kod kuće. Gde je otišao? Gde je otišao kad je tu? Pa kako tu? I mi ga čekamo. Ma čekam te na moj kurac, te čekam. Evo sad ću da dođem odmah. Ajde, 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 ajde.